grossa, su se cu. Gdje ste kuce? Evo, gazde ih upravo hrani i baš vodi računa o njima. Svaka čast. Psi su dobro uhranjeni, debeli. Imaju svoje boksove. I što se kaje sve najboljim redom. Gdje ste? Čekaj hranu, a? Dosta ima i mačaka. Baš je, što se kaže, od ženje jako po psima i mačkama. Inače, sedište je puno zelenila. Vidimo. Sve je to jako divno. Kako ove kruške? Čekaj, je li to gunje, je li to? To je kruška. To je kruška, ali ovo pertlano, to gunje neko, nešto. To je stavo, to je staro 120 godina. Ho, ho, ho. To su kruške. Ovo, ne, redko gdje se može naći. A koliko je staro ovo drvo? 120 godina. Ao, 120 godina. To je šteta iseć? Da, da. Šteta iseć. Jel bude dobra? Pa sad treba da sad biti. Pa sve zavisi ove godine. Zbog suše malo je sitnije, inače bude jako krupna, a tamo negdje krajem oktobra sad biti. Aha, znači onda je vreme. Da, da. E, lepo. Želimo lep vazduh od priroda. Da, da. Dobre, ti si naučio tu. Gricko. Ovo je malo... Ljumoran. Mali. Ljumoran. Uvek svađao. Briško, budu. Koliko je star ovaj stariji? Ovaj je... Ne, onaj, crni. Ovo je 5 godina. Reci mi, Vlado, kako si dobio ljubav prema psima? To se ne dobije, to se rođe. Pa svaka čast, to je lepo pitanje od tebe. To je isto kao i o sportmenima. Tako je. Šampion se rađe, svaka čast. Tako je. Od malena. Znači... Ti isto zavolio još kao mali. Tako je. I ostao si do dan danas. Tako je, mnoštu pam. Čestitam ti. Hvala. Čestitam, dogurao si da čak osnuješ firmu udruženja. Da uđeš u registar udruženja, svaka čast. I psi te vole. Naravno. Maci te vole. Ne reži mali. Evo ga mali. Riki, budi dobar. Riki, dođi. Kiki, Riki, Riki. Nos ti ovo liki. Nema sve to. Kako treba. A čekaj, vi ste sremski biseri, udruženje. E, ja sam mislio da ste biseri samo. A vi ste sremski biseri. Svaka čast. Lepo. Kruška je tu, 120 godina. Ruže cvetaju. Rošljiv se pravi. Sve je na svom mestu. Otkud bajs? Nisi mi rekao da imaš bajs. Davno, a i žao mi je bilo da ga ubačim, eto, ostaje tako, neka ga. Nek stoji. To je trkač, dobar je. Nekadašnji rog u petogradnju. Najbolji. Rog ti inače proizvodio bicikle Slovenije. Da, tako je. A Partizan Subotica. Tako je. Gde sam u pravu? Tako je. I to su dve najbolje marke.
Nekad smo imali sve.